Tokom emisije Pitanje gledalaca Zvezdan Slavnić je govorio o svojim roditeljima i njihovom pomirenju posle tri decenije, a onda je Ana Ćurčić ustala da prokomentariše pismo koje je poslato njenom bivšem vanbračnom partneru. Ne bih ja mnogo da pričam o tome, ali ako je to tako, hvala Bogu da se to desilo, pre svega zbog njega, pa i zbog njih. Moram da dodam da su Johnny i Šmizla moji prijatelji i nadam se da će to i ostati, jer oni su bili uz mene sve vreme dok je on bio ovde i time su me zadužili nakon svega. Smatram da Zvezda ne treba da izgovara ništa o Johnny-u, nitko je nit bilo šta. Ja to nisam uradila, meni je Jovana lično rekla neke stvari o njemu. Ali to je moja stvar, njihov odnos će biti kakav bude kada on izađe, rekla je Ana. Svi ovde znaju ko je on, ja njega nisam spominjala dok ga on nije pomenula, rekao je Zvezdan. Ja imam pravo da ih pozdravljam i to je moje pravo, rekla je Ana. Jel smatraš da je pomirenje Moke i Slavice atak na tebe? Upitao je Darko. Naravno da ne, ja kao majka bih isto uradila. O Slavici ima mnogo toga lepog da kažem, a ona je brižna majka koja mnogo voli svoje dete, koja se uvijek bori za njega. Ja ću prema njoj imati preveliko poštovanje, poznajem ja nju dobro. I tvrdim da ona ne bi napisala ćerku Anđelu. Odgovorno tvrdim da to nije njen rukopis. Prošle smo nas dve mnogo toga. I znam da me ne bi povredila toliko da ona napiše ono ćerku Anđelu, rekla je Ana. Mene nervira što je ona odmah rekla, Maki, to mi nismo. To je dokaz da ona ima problem. Nerealno je ovde. Ona to ne gleda kako treba. Voleo bih da se to dešava njenom sinu tu, a mene zanima kako bi ona reagovala. Ona je jako slična mojoj majci, govorio je Zvezdan. Kako sam ja slična tvojoj majci kada si rekao da sam ja nasilna i da ostavljam svoju decu, upitala je Ana. Ona je sve to pokazala za ovih 60 dana, ko je i kako se ponaša. Ja znam kako će to sve da bude. Vidjet ćete svi na polju. Ja mogu da budem i vuk samotnjak, a ona ne može. Ta njena glupost je ogromna, nastavio je Zvezdan.